U Narodnoj biblioteci Simeon Pirsović u Šidu održana je promocija knjige Priče iz sredine 20. vijeka autora Josipa Bašića i Đorđa Janatovića. Riječ je o 6. zajedničkoj knjizi ova dva autora, a koja obuhvata pripovetke iz prošlog veka, a koje su vezane za njihovo detinjstvo i mladost, kaže Josip Bašić. Mi se poznajemo još iz detinjstva, a pošto je Đorđe 2 godine stariji, nismo imali kontakt u mlađim danima, a nastalo je pisanje moje kroz neki slučaj. Ja sam Đorđe jednom rekao, daj napiši neku brošuru o mome ocu, pošto on bio električar, svi su ga znali, a on meni kaže, pa dobro, treba da mi sastaviš nešto, kad je bio rođen, šta je radio, kako je radio. I onda seo kod kuće i počeo da pišem, napisao je 1,5 stranu, pa vidim, nije to baš tako loše, pa sam napisao drugu priču, pa treću, onda sam mu poslao, kažem, ma ne valja, to sam već i rekao, pravopis je loš, gramatika je loša, ideje su super, dalje piše, i tako je to nastalo, kaže, ima lektor koji će to popraviti. Književnik Đorđe Janatović je po svom životu vezan za Morović, a iza sebe ima čitav niz knjiga, ovo mu je 6. zajednička sa pripovetkama koje su i istinite. Josip Bašić živi u Njemačkoj, u Kenigsdorfu, to je mesto blizu Minhena. Ovo je inače 6. knjiga koju zajedno pravimo. Radi se o pripovetkama svaki put. Pripovetke nose naziv Priče iz sredine 20. veka, to je upravo detinjstvo njegovo, a moje pripovetečke priče, posleratne priče, ja sam imao i ranije neke od njih napisane, a neke dodao sam 2 koje su završene i evo to je ta knjiga. Predgovor za zbirku pripovedaka Priče iz sredine prošlog veka napisala je pesnikinja Petra Bošnjak, a za ovakav rad kaže da je to jedno novo iskustvo. Ja imam čast da sam 3. put njihov recenzent, 3. njihove zajedničke knjige i mogu vam reći to je jedno svojevrsno putovanje. Uvek sada večera sam baš to rekla na promociji, da izađem bogatija za jedno novo iskustvo, neka nova saznanja, jer to su ljudi puni životnog iskustva, bogatog, da kažem, iskustva, i onda mnogo toga se od njih i nauči, sazna iz njihovih dela i svakako izvuče se uvek neka lepa pouka. Promociju je vodila Slavica Varničić, direktor biblioteke Simeon Pirsović u Šidu. Odlomke iz knjige je čitao Slobodan Boco Bajić, dok je muzička pratnja bio Lazar Lukić iz Morovića.